Dobro, došli braće moje u moj novi video. Danas ćemo pričati o igrici Rise of Kingdoms. Reći vam o nekim foricama kako najbolje početi ovu igricu. Pa da ne dužimo, ajmo da počnemo odmah. Kada uđete u igricu, igrica će vam dati određene civilizacije. E sad, koju civilizaciju vi da izaberete? Izabrat ćete Kinu zbog building speeda, action pointsa, recovery i troop defense, zašto da ne? Building vam je jasan, brže ćete izgraditi vaše kraljestvo. Action points, recovery, brže ćete dobijati te poene nazad, a oni služe za ubijanje barbarijana. Tako da jako dobra stvar. A naravno barbarijani će vam donositi resurse i speed upove. Ok, jako bitna stvar pod broj 2 je savez. Znači čim završite ono što vas tera igrica da uradite, odmah ulazite u savez, znači bilo koji savez. Sad ću da vam pokažem kako. Alijansa, join, i ovdje će vam izaći verovatno najjači savez u ovom svetu. To jest u vašem svetu. Ići ćete bukvalno u najjači otvoreni savez, znači gdje može bilo ko da je joina. Mi ćemo na primjer ući kod ovih ovdje. E, to je to. Zašto u savez? Najbitnija stvar sa savezom jeste da nam speed upuju neke kućice. Ovo je bukvalno najprostiji. Znači, stavite da se gradi, kliknete ovdje, sad svaku u vašem savezu upravo, evo. Znači, to je to. Sad svaku u vašem savezu može da vam pomogne da se ta kućica izgradi što pre. U ovom slučaju to je trebalo 23 sekunde da se gradi, ali neki bratić nam je pomogao odmah i završili smo je za sekund. Ajde da vidimo ovdje, znači minut i 30. Evo ga, neko je pomogao, minut je ceo skinu, znači ostalo je još 20 sekundi. Evo još neko je pomogao, gotovo. Znači to je poenta saveza, znači obavezno u savez ulazite. Bilo koji. Ok, sljedeća stvar. Pod broj 3, jako bitno. Levelovanje. Znači svaku kućicu koja postoji ovdje, svaki building, sve što može da se izlevelapuje, sve ćete levelovati do levela 7. Znači level 7 mora svaka građevina da vam bude u selu. Pored toga, vojska ne sme nikad, apsolutno nikad da spava. Znači poenta je da što više vojske napravite. Što više vojske napravite, to ćete biti jači, to je jasno kao dan. Pod broj 4. Jako bitno je da farmate barbarijane, znači barbarijane trebate stalno da udarate. A što se tiče barbarijana, oni vam daju nenormalan loot, znači oni vam daju gemove, speedove, experience, resurse i ove strele. One će vam trebati kasnije za upgradeovanje watchtowera. Pored farmanja barbarijana, jako bitno je da farmate i ove resurse. Imate ovdje, ovo je hrana, ovo je kamen, ovo je drvo. Kasnije će izaći na mapi zlato. A, evo ga, ima i zlato već. To je jako bitno. Sljedeća stavka je VIP. VIP poeni su jako bitni. Na dan možete da dobijete 200 maksimum. Pored toga dobijete VIP chest. Unutra ćete dobijati kasnije veoma dobrih nagrada, na početku su slabije, ali bože moj šta se radi. Poenta VIP-a jeste da sve, apsolutno sve ove gemove koje imate ubacite u VIP. Zašto? Kada izlevelujete VIP, kao što ćemo mi sad uraditi u ovom slučaju, dobijamo neke nove stavke, kao što su sad ove ovdje. Znači, produktivnost zlata, produktivnost kamena, gathering speed, jako dobra stvar. A bitno je da dođete sa VIP-om do levela 6. Da biste dobili još jednog radnika. Sljedeća stvar. Torbica. Znači u torbici resursi, speed upovi, ovi boostovi. Znači ništa od ovog nemojte da trošite, pogotovo ne resurse. Resurse trošite tek kad budete došli sa City Hallom do tipa, ne znam, ajde reći ćemo 19. 20. levela. Kad budete došli do tog levela, onda trošite resurse da biste upgradeovali građevine. Zasnije su mnogo skupe. I treba će vam puno resursa. Tako da ako ne budete ovo trošili, a ako budete ubijali barbarijane i sve ostalo što sam vam rekao,
lagano ćete imati resurse za sve živo. Samo štekajte ovo. Što se tiče speed-upova, njih možete trošiti, ne morate. Ovde u torbici imate experience, imate eosovane strele što dobijete od barbarijana. Ovo ovde ćete dobijati od fortova, vidjet ćete polako. Ovaj teleport je jako bitna stvar i o njemu ćemo na kraju da pričamo. To je to što se tiče torbice. Jako bitna stvar. A klirovanje mape. Zašto? Ova magla verovatno će vas marati, sve vas koji igrate ili koji tek počinjete da igrate. Znači ova magla je pakao, muka, muka, muka najveća na svetu. Ali, ima i dobre strane. Koja je to dobra strana? Kad vi klirujete ovu mapu, ispod mape se nalaze neka blaga. E sad, kako to blago naći? Najbolje i najlakše je da kliknete, da outzoomujete i kliknete explore. E sad ovako. Znači sve ove kućice, evo je ovde, kućica jedna, koja je ovako žute boje, nađete na mapi, kliknete na nju i ona može da vam da vojsku, u ovom slučaju odlično, može da speed upove, može da vam da, ja mislim može da vam da na početku i još neke stvari za akademiju, znači bukvalno vam završi neke istraživanje u akademiji, ali to samo na početku, kasnije neće moći, ali u suštini daje vam resurse, speed upove i vojsku. Jako dobra stvar. Ali to nije sve, postoji još jedna stvar, postoji i rudnik. Rudnik je ovako on izgleda. I kad kliknete na njega, tu je potrebno da pošaljete vašeg špijuna. Sad, kad budete poslali vašeg špijuna, špijun će doći do rudnika, istražit će ga ili šta već on radi, nije ni bitno. Iz tog rudnika ćete dobiti čest koji vam daje veoma dobre nagrade, vidjet ćete i sami. Tako da obavezno klirujte mapu, uzimajte sve što vam da igrica, znači svaki rudnik, svako ono selo sa onim blagom, znači to obavezno klirujte, daće vam mnogo, mnogo, mnogo dobrih stvari. Tako da to vam je tip broj 6. Ok, i evo nas, došli smo do kraja. Najbitnija stvar od svega, ovaj teleport, to sam rekao negde na sredini klipa možda da je najbitnija stvar, sad ću vam objasniti i zašto. Ovako, kad sam rekao da građevine moraju da budu level 7, level 7 su samo zbog ovog teleporta. Šta on radi? On radi ovako, ima svoj cooldown koji je 10 dana tačno. E sad, mi nećemo naravno čekati 10 dana, nego ćemo čekati tipa da ostane ovdje još jedan dan. I onda ćemo ga aktivirati. E sad. Šta? Kako? E, slušajte. Uz pomoć njega vi možete da pređete u najnoviji svet. Znači u svet koji je tek počeo. E sad, koja je poenta toga, jel te? Poenta je što ćete vi imati vojsku. Imaćete sve građevine level 7. I kad odete u novi svet, bit ćete jedni od jačih. Ovaj proces se zove jumper. Samim tim što ćete vi biti jači, ući ćete u top 5 najjačih saveza. Možda budete uspeli nešto više od toga. Tipa da napravite svoj savez, pa da, jel te, osvojite ovaj svet, ali polako. Kako se ovo aktivira? Kako se ovo koristi? E pa ovako. Outzoomujete mapu skroz do kraja. Znači kad bude još jedan dan ostao cooldown, outzoom mapu. E onda, ovdje će vam izaći ova planeta. Kliknete na tu planetu. I sada, ovdje je najnoviji svet. U tom trenutku će biti neki drugi. U ovom svetu smo mi, znači mi smo trenutno u najnovijem svetu. Za 9 dana ovdje će biti totalno neki novi svet. U kom su skroz novi igrači. Vi ćete da kliknete na taj svet. I da migrirate. Znači, to je to, ovaj klik i ušli ste u taj novi svet. E, kad budete sve to odradili i kad budete prešli u taj novi svet, good luck. Nadam se da ćete pokidati. Mislim, imat ćete ozbiljno veću prednost nego drugi igrači. Tako da, to je to što se tiče mojih tipova za vas početnike. Nadam se da vam se svidio klip.
Ukoliko jeste, ostavite like i obavezno, braćo, bacite mi sub. Znači, jako puno mi znači. Hvala vam puno i vidimo se u sledećem klipu. Pozdrav!